U Živadinovoj školi organizovana je kreativna radionica na engleskom jeziku pod nazivom Escape Room. Radionica je održana u saradnji sa izdavačkom kućom English Book, a učestvovali su učenici 6. i 8. razreda. Saradnja je ostvarena s English Bookom, to je izdavačko preduzeće koje pre svega štampuje udžbenike, a ideja je bila da se promoviše prvo engleski jezik, a i rešavanje problema na engleskom jeziku. Sada će ovde deca na radionici imati escape room, znači rešavanje problema, ali opet kažem isključivo na engleskom jeziku. Imamo izvornog govornika sa nama, tako da za sad sve lepo teče. Kako deca reaguju na ovakve zadatke? Deca su i više nego srećna i uvek se rade da zovu, a mi u školi, naročito i ja na svojim časovima, želim da baš na neki drugi način uče engleski. Tako da evo, sad ćemo da vidimo danas njihova, da kažem, iskustva i da li im se to svidelo ili ne. Deca dobro znaju engleski, koliko smo do sada videli. Pa da, imali smo, da kažem, više tih varijanti i projekata, tako da su stvarno pokazali zavidno znanje. Komunikacija je sada sve vreme na engleskom, bez problema, tako da će to sve biti u najboljem redu. Ja dolazim iz Beograd, ali preko Nottingham u Velike Britanije. Ovaj projekat je veoma zanimljiv za decu. Šta oni danas ovde treba da urade? Pa mi radimo sad neki escape room i to je interesantno da vidi ako deca može da rešimo probleme i radi kao tim na engleskom. Koliko dugo radite ove projekte sa decom? Ovo je nešto što mi smo počeli da radimo u naš letna škola, letna kamp, što mi radimo na engleskom u Koponiku svaki leto. To je bio vrlo popular i mi smo sad počeli da radimo to ovde kao promocije i opet da vidimo kako škola počne da radi posle ovo vreme kad je bio lockdown. Kakav je odziv dece i kako deca reaguju? Da li im se sviđa? Da, ja mislim 99 je pozitivni, 1% je previše cool za school i samo da vidiš šta je to i onda ne, ja sam tu too cool. Ali u princip sve je bio vrlo popularni, jeste. Izuzetno kreativna aktivnost koju su uspeli da sprovedu u osnovnoj školi Živadina Postolović je veoma korisna i edukativna jer na poseban način aktivira učenike koji kroz zabavu i igru usvajaju znanja i primenjuju naučeno.